Sandra Rešić, čemu se ona našla? Žena koja je 10 mjeseci nosila sa slava rođendana i nečega torte ko građevinski materijal. Uzima, ali ne znam šta radi. Ajde, beži, bre! Ma ti ćeš uzeti, ma beži! Ma koje pare ćeš uzeti? Koje pare ćeš uzeti? Filipe! Ma beži, bre! Ma ti si, beži, bre, đavo! Lezi ćeš da spavaš. Lezi ćeš da spavaš, pičko smrdljiva. Da, ja sam uzeo par. Napravit ćeš problem da uzmeš sebi tjednih honora. Alo, mene je krenuo da uhvati za vrat. Krenuo da me uhvati za vrat, Filipe. Ali zašto? Ajde, tebe te uhvati. Davi žene bolesti. Ko te te uhvati? Stani da ti ja nešto kažem kod drugog. Zašto? Ko te te uhvati? Jedi govna, Filipe, napušiš mi se kurca. Kake pare, to su moje pare. Koje pare? Tara, milione smo potrošili dinara. Da, to su moje pare. Ja nemam što ima jednu stalnu nedelju. Ko ja ću ti dat prvi? Evo ja ću ti naći da ti dam. Kome izbićeš sebi? Izbićeš sebi 1000, 2 ili 3 dinara. Eura. Za nečeg tu. Šta je tebi, ženo? Pa ti prva nisi. Ti si bar ovdje 3 godine, nisi budala. Nemaš gdje sakriješ, što ti ja kažem? Možda ću sutra, danas mi je pegla alkohol. Ja rekao, izvini se čovjeku, čovječe, te zagrtrać, ispusti pička, reci mi izvini. To su suče. Oči izvini. Unutra! Da, ti si pravedi, barem da malo izvini. Idete vas dvoje u kuću, a idete s nama u kuću da priču. A idemo u kuću. Šta ne možemo uzeti? Evo jedino. Pa neću jest opće, jest ćemo ono. Ej! Evo ti, daj mi pare nazad, ne može se van nositi. Idemo, šta da ne nosim, da jedem ovdje? Aha. Uzmi ovih 200 dinara. Ne znaš ti kako je imati pametanki. Ne znaš ti kako je ljubiti pa gubiti. Ovo doživljava je... Bože, dragi, ja... Kunem ti se, Majo, ja ovo nisam vidio. Ajde, molim. Ja ovo nisam vidio. Evo, kunem ti se, ja i Maja. Hladno mi je, gola sam, gola sam. Evo, moja Maja je... Stani! Moja Maja je potrošila za 5 mjeseci vani 30.000 eura. Ja ovo nisam doživio od ljudi. Evo ona kao žensko, kao klinka od 25 godina. Je vani, ja znam koliko je dobila para i koliko je... Ja ovo nisam vidio šta ljudi rade. Zar, oni su... Tara, ej, 3 godine si ovdje, spremna si da udariš zmaga da izgubiš 2000 eura. Neću udariti, ali zaspat ću, uzet ćemo pare. Ej, jesi luda. Pa zabole me kurac. A nema veze, uzmimo, a znaš svoj karakter, znaš sebe. Šta te... Ja sam prvi rekao, kome? Nemoj da uzimaš pare. Čije?
nemoj, ne treba mi taj problem. Nisu Dejanove, Karićeve, Janjuševe. Za druge sam znao. Znam da ti nemaš 30.000. Znam da Đedović drži pare kod sebe, ne drži u šminci. Miki ovaj, okej, ispalo je tako. Na kraju je ispalo, čovjek uzeo Sandri pare, ja sam ključ dao da dobijem 3.000 dinara. Sad mi je žao što nisam dobio 10. Šta vam je ljudi? To je nama za hranu, nije za... A šta vam je ljudi, koju hranu svi sve imamo? Koju hranu? Aj, molim te, kada koju hranu, koje je gluposti rade? Dobro, Filipe, da ste mi ukrali 30.000, ja znam kako bi se ti ponašao. E, kako, ja sam dizao, molim, Tara, se sjećaš mene? Stani, se sjećaš Filipa kad digne 30.000 dinara prošle godine pa podijeli cijeloj sobi? Da, i da su tebi lično tvoje pare ukrali da znaš koje je... Ma ukrali mi garderobu od 20.000 eura mi ukrali lani. Šta pričaš? Daj bre, Filipe, molim te, s gluposti. Šta pričaš, jeste normalni? Ukrali mi garderobe 20.000 eura, a ne hranu, a ne pare, dinare, sve po 10 dinara. Ja dignem prošle godine 300.